da vas udobri. Nad? Nije još počela, je li tako? Odnosno, počinje upravo pozorišna... Počela je. Počela je. Hvala vam. Hvala vam. Ne volim da svodim račune, jer ima što se za slobodu naše održbine naziva budalama i kretenima. Ne upovrizeraju. Ne može ti ništa ova divlja horda, lepa kao uvek, sigurna u sebe, kao stilsku figuru koja objašnja malo bolje šta je pesnik hteo da kaže. Jasno. Da, i lepše mi je tako nekako, lepše mi zvuči.